Ko vodi? A, da, vidim, vidim. Jeste broj 8. 8-8. Dobro, ima se igre još broj, tek drugo kolo je, treće kolo. Evo, možda okrene. Dobro je kud ima, nema, otkud znam. Ja se igre. Pa nemam pojma, samo bih rekao, ja sam mu rekao da je žuri Tomica ne može da stigne do 5:15, pola 6, da dođe u pola 6, samo sam to rekao. Aj. Koliko je Dunav je jedno? 0-1. 0-1? Tako blizu uz igru. Želište je više na kraju. Van naselja. A da, u 0-0. A ne, da. Sam ja prvi put bio, ali pitam jednog. Dobar nije stanice. Gde su bre igrači? Kaže, a na kraj se neko. Sad slušaj nas neki. Sam više, da priče da se nas bio ljudi kao da ih uređuju. Ja učinu. On u stvari nije tog otvorenog tipa na dobu. Da se nema obroke za neku firmu. A, pa ima tamo jedna firma... A on im što im pravili za veštaka, neko to ne postoji. A postoji, to je to. Kupili ti je da se vidi. A da, to je to, da. To je prah modlo. Ajde, dođi! Neće konstrukcija da izdrži. Da me slika i konstrukcija za jebana za treće. Pogled posebno ovako. Bata Marki, to je ovaj branio za želju. I njegov treći Bata Marki. A njega mi su goma, smisli. I on to zna gdje maja generacija. 21. Lagano. Ponoza sad samo taj sporta se točno što ne da. Da, nema. Kako se ti proceni? Je Berlingova, možda je 60 Berga za kreće skok. Mislim, ja ovde ne mogu mnogo da vidim, jer je sitno. A i što kažeš, s koncentricom sam da snimim, ne da... Da analiziraš. Sači, pila! Sači! Sači! Ajmo, čuješ!
celu nego kako to ja bih bilo. Gajo, ima sad jefta.
mogao da mu ne da, nije bilo. A povlačenje bilo? Da, jasno. A povlačenje bilo? Aha, to nije. Povlačenje važno da drža? To nisam vidio, ja sam mislio nogom, samo onako malo delovo, kao da posrnuo malo. Da, čim je ruka, tu nema da. Radi, radi! Šalja! Nogu ću luta, biši levo! Ne! Mirno, mirno! Bravo! Leđa! Leđa! Neko da postavi loptu, zaustavi i izvede pravilno. Jer vidim da to trener je obila kako više uče igrače da spreče kontru, brzo izvede. Opet. Pet izmjena više. Eto, tri prekida. Kada ga mat? Ništa sam, opa. Ajde, udaram se u opa. Bravo, Peki! Ajde, ajmo malo da ga ispratimo. Lepa šansa. Luka, Luka, mora to da ide, pika skida, mora to da idemo pre. Evo, tuška ga, ako ne možemo da skočimo, pustiti ga, pomucimo se ovom. Znaš da to je? Ne, Marko, uzmi to, ne, Marko! Mirno, mirno! Mirno, naša! Ajde, ajde, na pavu! Pomeri, pomeri! Naša ispred samo! Stop! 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 Stop
namesti. Buć! Bravo, Blež, bravo, je to! Je to! Bravo, to je to, soči! Udari nekog, uđi i Dati jedan, alo! Dati jedan, jesu! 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 Gotovo sam, sad gotovo! Ajmo, Bleki! Vidi, bre, vidi, Luka! Znači, Mato, trči, Mato! Evo se, Luka! Napad! Otko, pa kome si? Bravo, šakir, bravo, šakir!
zove ti Mikici, javi Mikici ti to tako i izikiraju. Zove Mikicu i kažemo da su bili. Ne, ali zove ga pitanje ili ima neku informaciju. Znači ništa, ne, samo pitanje Mikici ili ima neku informaciju. Bili su. Dobro, pozove ti Mikicu. A dobro, ne može sutra, mora izaći odmah, da. Dobro, nema veze, treba se uvijem ja, ali i dvojice su, razumeš? Ja sam u Paraćin, ajde. Zove ti Mikicu večeras, tamo za jedno sat vremena, ajde. Okrej se napred, traži rješenje! Dobro. Ide, stavite se na to!
Opa, Jefto! Opa, Jefto! Bravo, Johnny! Skoča, Mari! To, bravo, Kraljo! To, bravo! Bije, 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 bije! Vazi leđa, leđa! Leđa! Ne, on čela! Iza, idi! Jebem ti vaše balonke, ne mogu skupati. Luka, ne slušaš me, Luka! Ne slušaš me! Jefto, slušaj me dobro. Zovni Luku pored tebe da budu. Ne smemo da iskadamo ovako. Znači mora da budu tu kod tebe. Pelja, ti znaš šta treba vraći. Svi isto, pa dužina oglasa. Čekaj, a u dakle... Ajde, Luka, vraćaj!
Šta? Iz inostranstva. Da, da. Moraš da otvoriš devizni račun. Ma meni hobi to je. Bravo, Džone! Kaže. Ja volim da se gleda i drago mi kad me eto, poput tebe. Vidimo se još jednom. Mi smo već poznanici. Pa mi ljudi zipke, ej, pusti ovo, jesi bio. Baš smo se videli mahao onako da te radim. Ja vam pričam, ja bih ne stignem. Ajmo, igra se naravno. Treba da ga pripreme i ono. Nisu stavili sve snimke još. Prethodno kao. Zove me za čarci, traži tim. Rekao, nemam, ja ne mogu da snimim 10 utakmica, jebom. Da, da, da. Lepa pozicija. Ajde, pogledaj u njega. Šibaj to rale, šibaj to rale, šibaj to rale. Please, please! Postavi, postavi! Goli! Sada, čeki! Može Luka, može, ima Luka! Ima svi dosu! Opa! Bravo je! Bravo je to! Bravo je to! Mi, mi, mi tu! Oprale, oprale! Izađi, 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 izađi! Opa! Tako je, bre! Bravo! Mi, mi, bravo, Vili! Bravo, Vili! Luka, Luka, Nikoli! Za lopte! Dačo je Luka, bre! Jeta, jeta! Jesto! Bravo je, bravo je! Tako je to! Bravo, Blaze, bravo, Blaze, jete, Rajko! Bravo, mi, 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 da, on ne moguće. Na mesti, na mesti, na mesti! Luka, iza lopte! Luka, viši! Luka, iza lopte, Luka! Odoli, sad je to, le! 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 Ali, žena! Vrati, vrati! Pretpostavljam.
Jedino, da, jedino pare. Nije to puno ja. Vidi, postavi Miloše, evo! Miloše, vrati! A ja, trči, trči! Ajmo, ples, ples! Jesto ti, jesto! Jesto, uprezaj ga! Uprezaj ga, jesto! Mato! Mato! Bravo, bravo! Mato! Bravo! Sad, sad, idi, idi! Idi, Ilija! Ne! Treći Luka! Ište radi! Lašaj! Bravo! Molim se ljudi! Ovo samo! Luka! Moram se slušati još uvijek 7-8 minuta. Moram da budeš sa jednom blini svi. Jedan po njemu sve. Dobro je, dobro je, upravo je. Svira, kako nije? Dobro, dobro. Od momka do godine na prvu ligu, ako ne stoji ovo. Ništa, ništa, živi se. Čuti, Boga. Uvata je! Uvata, čovi! Uvata! Uvata! Sad, sad, sad! Uvata, gledaj svima! Nisam gledao, ne može se vidjeti. Ne, nisam vidio, ne može se vidjeti. Ruk. Nije mogu da vrati, pa gužva bila, ne znam, mora se. Bravo, jesko, bravo, plek! Ovo. Ono što se meni čini... Neće da svira, ko je šta? Igra samo, nema veze. Jeto, preti drugu, jeto! Kome? Danilo. A, Danilo, a. Grujić za duža. Je li taj? Nego jevi. Nego kritikujemo, zvao sam li sam. Pomogne mi na put. Ja, ne što ovo ti si. Ljudi nešto! Saj na loptu, na loptu, bez! Pa što je kolo bio parač, jedinstvo. Samo da nešto radio ili bio onako nego. Sve je okej. Ostavi kako treba, pusti nas više. Bož jedan! Bravo Jesto! Bravo Jesto! Bravo Jesto! Bravo Jesto! Bravo Jesto! Probaj opet Jesto! Pa stupni me, stupni me ljudi! Opa, opa! Opa! Šapi mu tu! Pazi, šaja! Šaja! Veća kraju, veća kraju! Dobre, masa dvojka! Kako maso! Maso! Kodinicu! Kače više, popi, zadi se, popi, Bravo! Blok! Blok!
treba blok. Bravo, dobro sad. Udavi napred. Još četiri plus. Može, jesto, jesto! Hajde, hajde, hajde se bolje ljubim. Mada ne znam, nisam koliko sam snimao, ne vero, luf, vjerojatno ja minut sam na početku. Bravo! Da, da, da. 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 Pa da, kod ovih uobičajenih situacija to je malo, a sad ako se baš desi neki preki povreda duže, onda mora. Nastavi gle, nastavi gle! Na mesti, na mesti! Odličan, odličan lop, daj! Šta je? Postavlje, postavlje! Ajde, priđite,
Duška, Mato, pričite tu. Pričite mi. 5 minuta. 2 minuta. Minuti. Gradi, gradi! Može, Rade, može, Rade! Može, Rajko, stopi da Rajko! Vraći brže! Vraći Luka! Oni štaperice obični, ne štaperice, tako. Koga, štaperice stopi. Izađi Luka! Brže! Ima zvučni, verovatno, signal. Može, može, Johnny! Može, Rade! Samo da ubaci iskreno. Ajde brez, ajde brez, gotovo! Udari je brez! Udari je! Kuće! Sačuvaj tamo! Na kraj, evo te Bog! Sad bi već trebalo. Kraj. Hajde, bre. Odlično, sudio nema. I to. Sekundu. Jesu izašli? Jesu.